Prazna ti baterija, seljak. Opet mu prazna baterija. Ajde, pevajte, pičkice! Čim sam te srela, odmah sam znala da bih za tebe i život dala. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život. Idemo, let's go! Znači, vama će automobili biti, znači kako je restoran, ovako, 1, 2, 3, 4. Znači ovako. I onda ga osvetle, mrak padne. Tako da ovdje trebamo samo da ja se ga budu dolazili, mogu samo dole da pokiraju do ovdje u centru. Gore ima ona terasice, ide rasice. Koja će da bije u... Viš, ajde, zaći u napolju, samo da ima dečka. Ako to vi mi upali? Bolje nego da mi računa 9. Reči ti se pazi u kameru. Kad ti da učiš da ponaša? Pazi, stolicu. Evo će ovo haos da bude. Mnogo je. Rekao mi Žika da ne smijem da ispunjam. Kad ćete da se presvučete? Hoću da te... Da vidimo me toga. Sad ćemo još malo. To. Da ličimo na ljudi. Čovec. Lele kako oni sleva u zadi. Aco, šta kažeš? Stavi na prikolicu te španere, šta ti, gdje će snimati? A? Stavi tu na prikolicu. Pa ne samo ovdje. To će raditi što on to više. Ga pali ga. Idi izvadi nalaz. Zeko, a? Koliko smo dužni za ovo? Zašto? Zašto si došao? Neću, nemoj to, rekao sam ti, ne želim, ne, Nemoj gori od Aco, neću. Dobro, nemoj kad te pusti molim, pare. nemoj, neću, Ali nemoj, ali i mi imamo... Zadovoljstvo mi Tako nemoj. je, ali sipaj gori. Nemoj kad te molim, Aco, nemoj, molim te. Lele što ima jake ruke. Nemoj Pare kad te moram molim. uzmeš. Neću ni to da nema problema. Ali Baš ne, ja nemoj. imam veru da će nama bude bolje ako ti... Razumeš? Znači, Nemoj, molim. Ljubite me. Ja sam... Eto ti prozorče, eto ti prozor tu. Ono, pristona. Ovo mi je stvarno mera, nemoj molim. Znači... Dobro, ajde, pa trošku i za gorivo. Ništa, Aco, nemoj molim. Ljubite, brate. Aco. Hvala ti. A da, Znači, nemoj da hvala, zajebam. sipajte gorivo, nemoj me zezaš, me bar benzin sipaj. Neću, pa nije mi Sipi to... benzin, ne zezaj. Brate moj. A nije stvar u pare. Veruj mi, nego jednostavno da nas ne tera neki maler. Sipaj gorivo. Pa nisam ja baksus da bi te tero Ne ti, nego mi da ne budemo... Ljubite, brate. A drugo, moj čale stari muzičar, kaže, bakšiš, prvo što mi je rekao, bakšiš nikad nemoj da odbijaš. To je greh, kaže, bakšiš, kaže, kad ti neko daje, da mu ga vraćaš, uzmi mu, kaže, pa posle mu sviraj pesmu. Aco, meni je ovo stvarno merak, nije... Sipajte gorivo, bre, ljudi, bre. Nemoj se baviti, ovo je ozbiljna akcija, bre. A, što Kakav si, auto? bre. Jelija, da mi dospemo gorivo. Jo. Drži se sad. Čekaj, pump. Zeko, pare su ti na sedište, nemoj da...
Hoćete da vidite toalet? O, predsjedniče. O, predsjedniče na preduzeći. Pantalone ne sve da vam pokažem. Da li su na tufnici ili su na prugici? Na prugici. To jest ne znam ni šta je on. Evo ti okači ovde, ovako. Ali se okreće to, evo ti od gore to. Vidi se da nisi išao još na svadbe, brate. Još si po tom pitanju neiskusan. A mogu si da budeš iskusan. Treba da pravim neku, ali jebi ga, nema veze. Nekom drugom priliku. Idemo da se zabavimo. Ajde, brate, kaži Kamera ide, a? Kaži, kamera ide, da vidimo na kakvom smo happeningu. Evo, konačno smo došli na promociju spota za Amadeus Band, za spot koji smo mi snimali, u kome smo učestvovali. Nalazimo se u restoranu Topšiderac. Ovde je kompletan Amadeus Band, trenutno je proba, tako da čekamo goste, auto smo parkirali, obukli smo se i nadamo se jednoj lepoj zabavi, jednoj lepoj žurci. Ja to volim, brate, ja sam ti. Da voliš. Ja sam serije 1 išao do Berlina i nazad. Opa! Za 2 dana. Šestak, a? Čekaj, ovo da slikam i pošaljem na mog drugara Milančeta, ali neću sad... Čekaj da ga zovemo na video poziv, ako može. Aco, A? evo ti je devojka što glumi u spotu. To je Aca. Hvala ti. Ništa. Pa, Vigore! Molim. Provedi curu. Hoću. Evo. Znači, Luki, samo da... Da vratim nazad, šta? Samo pola metra, da ne mogu tu da proći. Znači, sad prolazi ovde. Budi na vezi, čekaj. Može još. Dobro, dato. Ništa, pa ova 2 auta imaju 1600 konja, idi u kurac, i više. Ej, ljubim te i volim, čujemo se. Evo sad je promocija, evo mi je generalna proba, pa malo ajde neko, od tebe mora pozorati. I ona, to je bio, znaš ti da je bio, koji je to bio bum, kao meni s 5 brzina svi vozili 4. I ja, to je to. Onda on radio Joci, pa su onda bili ono kad je vozio Tansija, Kovelja i cijela ta ekipa. Onda je vozio Komioca, pa onda Niko i Nemanja. Kaže, ovo znaš da su ga zvali Švajcarsku u Renanu. I ovi, kako se zove, i hteli su da ulože deo pare, deo mi da nađemo, da vozi kod njih tamo. I hteli su, znači, kad su vidio šta im je napravili automobile, kad je vidio da probne automobile pravi bolja vremena u Renaultu, njegovi profesori... Pa šta je uradio sa tim? Ništa, nije došla korona. Ja mu našla sponzore sve, dobio auto trkački, dobio sve živo da vozi kod njih. I sjeti sam sve Dobro večer. Veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Amadeus Banda i poželim dobrodošlicu na promociju njihovog novog spota i nove pesme koje se zove Beograd. Moram da kažem da je ovo poslednja pesma koju je osvirao Kuveni Tokan, koji je se za žalost napustio pre 2 godine. Tokan je pre 25 godina želeo jedno, zajedno sa Džajom, sa Acom i sa Bokijem da naprave nešto.
da naprave Amadeus Band, da naprave band koji će biti vodeći band, ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Uspeli su to. Kada je, kako kažem, poslednji put Tokan zasvirao bubnjeve, želimo da se prisetimo njega. Tokan. Aca, dobro već poznati. Novi članovi bubnjar Igor, gitara Stefan i gospodin Boki. Džajo, nećemo dugo. Znam, krenulo je tužno, treba da bude veselo s obzirom da je ovo proslava 25 godina Amadeus Benda, ali ne možemo da se ne setimo nekoga ko je veliki pečat ostavio i ko je bio vi rekli, spona Amadeus Benda kada se krenuli, tako sam rekla pre 25 godina iz Leskovca. Znam da su sudbe tu, svima su nama. Tamo 2 reči toga. Pre svega doveče svima, dobrodošli da ga prijatelji. Evo na osnovu ovog filma, kratko da ste mogli da svojite. Koji su maka koji su ih doterali večeras. Pa jedan fali treći, da. Hvala puno Zokiju, hvala puno Zeki, hvala puno Emiru koji nije tu. Keki je osmislio to sve, zato što je Tokan voleo brze automobile, tako da ćete u spotu vidjeti o čemu se radi. Ono što bih ja teo da se zahvalim Kekiju, našem Spielbergu. Keki, hvala ti do neba. Ovo je bio toliko težak i komplikovan spot da se namesti da je... Sjećam se kad me zvao, ne znam kad je bilo, pred Novu godinu, kaže, Aco, ja odustam, ne mogu ovo. Keki, nemoj, ajmo, ljubim te, znaš, da radimo. Kad ga uradiš, uradio si ga. Naravno, uspio je to da sredi sve kako treba i hvala mu na tome. Hvala svima koji su učestvovali u snimanju ovog spota. Za muziku neću da govorim, tu se razumemo, u spot se ne razumem, tako da hvala puno i našoj braći, hvala puno, ovo moram da vam kažem, da nije bilo jednog čoveka, ko zna da li bi mi i postojali danas. Hvala puno, Bobi. Izvinite. Jer je Tokan umro, nam je bilo svejedno. Gde dalje? Boban je bio taj koji nas je ohrabrio da idemo dalje. Izvinite, jebi ga. I na kraju, naravno, mogu u ime porodice našeg Tokana da se zahvalim i našem predsjedniku Vučiću koji, kad je Tokan preminuo, pomogao Tokanovoj porodici. Hvala vama, ljudi, sedmoj sili što ste ovde sa nama. Ljubimo si, ajde vidimo spot. Hvala puno kolegama, da znate da su ovde večeras prisutni samo oni koji, kad je Tokan bio u bolnici, koji su non stop zvali i pitali kako je. Zato možda nas i nije mnogo, ali hvala vama, ljudi. Hvala vam od srca. Tu su Aco Pejović, živi. A kako da neće? To je karburator, tako da mu dajem gas. Jebem te pa tebe. Au, brat.
diraj to ništa, šta? Gdje ćeš to? A mora na prekidač. To malo. Beše lepo. Nema razloga. Šta hoćeš? Mali Heineken. Odmah. Sada odmah. Oh,